Да види гадала за сама. Где си? Айде дойди. Дойди, видиш да те чекам, видиш да те чекам, дойди. Они са там далеко малко за видео. Možeš im još malo prići. Kako skače. Dičeš sad, dičeš sad. Imaš video sada, boli glavu. A ovo kada je nadaleko, onda bude manji video, ali... Evo ide sad prema nam. Joj, šta bi sad vama draga dala? Ajme, to je život i san. Vidi, vidi. Veliko jato. Da. Oni su rekli da ih ima jedno 50-ak ili više. Aha, je, baš je.